Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Pred kraj stare godine i početkom nove godine volimo da sumiramo utiske i da se ne držimo nekih strogo zadatih tema, već da razgovaramo o tome šta nas je to promenilo u prošloj godini i da li smo naučili neke lekcije. Moj gost danas je Nemanja Milović, fitness edukator. Dobar dan i dobrodošao u Popodne sa Tanjom. Dobar dan i bolje te našao u Popodne sa Tanjom. Evo ti svaki put kada dođeš kod mene imaš neko novo zvanje. Da, to je čudno. Znači tebe, pa ti se menjaš godišnje. Da. To je dobra stvar, šta je recept? Pa ne znam, neki ljudi se menjaju na svaki 5 godina, ja se menjam svaki 5 dana, znaš, nekako je to ubrzano sve kod mene. Recept, ajde da puno filozofiramo na početku emisije, ali recept je da imaš svaki dan drugačiji, da 1 centimetar ga pokrećeš napred, da imaš neki progres i sa tim progresom da se ti menjaš karakterno. Ali nama je to teško da radimo zato što se mi svi držimo tih nekih rutina, ono, ustanem ujutru, pa neko pije kafu, sluša muziku, popuši cigaru, doručkuje, obuče se, krene na posao, neko peva i mi se svega toga držimo uglavnom. Kako ti uspevaš da recimo promeniš tu dnevnu rutinu? To je teško. Rutine su dobre, samo dok i ne robujemo njima. Ono što je dobro kod rutine, zato što te, naravno, ako su dobre rutine, ako rade za tebe, postoje rutine koje ne rade za tebe, a to je upravo ta cigara što si rekla, ona, da budemo realni, ne radi za tebe. Takođe i ta jutarnja odmah čim ustanem kafa, takođe ne radi za tebe. Međutim, postoji niz nekih stvari koje mi radimo kao rutine, koje rade za nas. To je jutarnja rutina. Šta ćemo time da dobijemo? Dobit ćemo na zdravstvenom aspektu, dobit ćemo na nekom aspektu fokusa, koncentracije, spremnosti za taj dan. Međutim, onda kad krene taj dan, on ne bi trebalo da bude šablon. To dosta ljudi nemaju, hajde da kažem, mogućnosti, jer rade od 8 do 5, uvek isto, im se vrte uvek isti ljudi u kancelariji, isti klijenti i tako dalje. Ono što sam ja blagosloven i zahvalan, što je meni život dao tu dinamiku, barem kad izađem iz te jutarnje rutine, da imam drugačiji dan, da srećem druge ljude, da sam na drugim mestima, da nešto drugačije radim, da su mi drugačije misli, i to je, je nekako, što ti kaže, recept da se ja menjam toliko često i da imam novu titulu, što ti kažeš, svakoj emisiji kad se vidi. I dobro, što te je promenilo najviše ove godine? Ove godine? Pa upoznao sam sebe mnogo bolje, ajde tako da kažem. Život te menje, hteo to ti ili ne. Kroz koronu i kroz sve i karantin taj. Ja uvek kažem, meni karantin najviše promenio. Zato što na bolje ili na gore? Na bolje, zato što me izvukao me iz te mašine, iz centrifuge, me izvukao zvane život, zvane šablon i rutine. I jednostavno je neko isključio tu mašinu i rekao je šta ćeš sad. Tako da sam promenio sve, bukvalno od vremena ustajanje do mojih navika, do mojih rutina, do mojih hobija, do mojih zanimanja i tako dalje. I kad je taj karantin, kad me neko otključao i kad je taj karantin prestao, ja sam bio drugi čovek, taj čovek više nije bio personalni trener, taj čovek nije bio više Nemanja koji ustaje u 7 ujutru, taj čovek nije bio Nemanja koji ima te misli i onda je taj drugi Nemanja privukao sve ovo ostalo. Šta je ostalo? Evo, čime se sada baviš? Pa ja sam produkt menadžer jednog suplementa na koji sam jako ponosan. To je poseban suplement, mogu da kažem zašto? Zato što je patentiran jedan jedini na svetu. Imamo nešto, naša nauka je stvorila nešto što još ne postoji u svetu. To je nova formulacija kreatina. Kreatin monohidrat je broj 1 suplement u sportskoj nauci već 30 godina. Najbezbedniji suplement, najviše naučnih istraživanja. To je jedan energent koji kad se nađe u telu u određenoj koncentraciji, on obnavlja nam energiju. Energija za šta nam treba? Pa za razmišljanje, za treniranje, u oporavku, za rad srca, rad jetre. Mi trošimo energiju, taj ATP. A gde se može naći? Može se naći online, kregatin.com. Može da se kupi u Proteinimsi prodavnicama širom Balkana. Imamo naravno partnere u Australiji, partnere u Austriji, u Švedskoj, krećemo u Holandiju, Belgiju. Tako da je to
neka, onako što ja kažem, posao koji nema onako limita. I to je nešto što me uveseljava i gde ja mogu da pokažem tu moju kreativnost i moju produktivnost da na lestvicu više stavim. Pored toga, dosta predajem. Ove godine mi je bila najviše, me obeležila ta predavanja po celom Balkanu. Predajem o stvarima koje su izuzetno bitne za ljudski rod, za čovečanstvo, ja to tako gledam. A zato sam ja tebe zvala u emisiju. Da. Stvarno mislim tako i mislim da u 21. veku mi imamo gomilu loših stvari koje su ovaj vazduh koji udišemo, voda koju pijemo iz flaširane bočice, stres, na ulici neko nas svira, mnogo boja, sve nam pravi neki stimulus koji jednostavno onaj čovek tamo iz prirode, iz šume neke i tako dalje, nije adaptiran, zbog toga imamo porast neurodegenerativnih bolesti, kardiovaskularnih bolesti, gojazno, sedentarni način života. E sad, ono što je moj cilj, ja se borim protiv toga tako što informišem i edukujem ljude sa jednostavnim alatima, promjenom ponašanja, kako oni mogu da se zaštite od ovog svega što sam sad naveo kao problem. Pa kako možemo da se zaštitimo sad od zagađenog vazduha? To ne možemo. Pa ne možemo, možemo da provedemo 1 do 2 dana, nedeljno 2 do 3 sata u šumi. Možemo da idemo u sauni da se preznojimo ti teški metali koje udišemo kroz paru vode, industrijske vode, kad se tuširaš, mi udišemo tu paru. To su teški metali, mikročestice koje nam ulaze u ćeliju i prave nam hroničnu inflamaciju. Znači imamo par nekih stvari koje mi koristimo, možemo suplement neki da koristimo koji je antioksidans, možemo da jedemo neke polifenole koje se recimo u borovnicama nalaze u voću i povrću. Znači evo već 4 stvari koje mi možemo da uradimo kako bi ne sprečili, ali barem smanjili uticaj recimo vazduha od koga ne možemo da pobegnemo. Nisam htjela da ova emisija ide u tom pesimističnom tonu. Da se vratimo na vedrije teme. Prošli put kad si bio kod mene u emisiji pričali smo o muško-ženskim odnosima. To nije bilo dogovoreno, to je bilo spontano, ali je bilo jako zanimljivo i ti si tada rekao da je tvoj status da si slobodan. Je li taj status još uvek aktuelan? Nije. Našao si devojku, znači? Našao sam devojku, čak. Ajde da čujemo kako. Pa morao sam posle one emisije, to je... Jako si bio popularan, ali tako, u stvari? Da. Mene niko nije obavestio o toj promeni statusa, ja sam zaslužna, u stvari. Eto, vidi, krijem je, što se kaže, nova je veza, našao sam devojku, nisam single, prošli put je to bila situacija i jako smo lepo popričali o tim muško-ženskim odnosima, što nije moj posao, niti profesija, niti sam u tom zvanju, ali onako, ja uvek kažem... Ali ti si mlad, slobodan momak, imaš puno mladih i slobodnih drugara i mene je zanimala ta percepcija vaša. Dakle, ja stalno pričam sa drugaricama, pričam sa psiholozima, mi imamo neko svoje viđenje situacije, zanimalo me je šta vi kažete s druge strane. Sad, mi znamo šta smo pričali prošli put, da se nešto promenilo, jeste došli do nekih novih saznanja. Šta su problemi? Pa ne znam, pitaj me nešto pa ćemo da vidimo. Evo kako si ti sad našao? Ti si rekao prošli put da tvoja devojka mora da bude retka ptica. Jesi ti sad našao retku pticu? Jesam. Ajde da ponovimo šta je retka ptica. Retka ptica je devojka koja radi na sebi, koja ima svoj cilj, ima svoju viziju, koja odskače i istupa iz trendova. To je jako lako danas, da vas ne obeshrabrim odmah, zato što svi pratimo neke trendove, svi pratimo neki stil oblačenja, veštačkih, nažalost, operacija, određenu muziku, određeni neki TikTok ili Instagram stil, ko šta. Tako da, čim se nađete, čim iskočite malo iz trendova, već ste posebni. To sam rekao iz razloga zato što vidim da smo svi uklopljeni od strane kolektivne svesti u neki šablon koji nas ocenjuje da smo podobni ili manje podobni za to lajkovanje drugih ljudi i da se mi drugima svidimo i da im budemo potaman i da im budemo dovoljni. Tako da čim se nađe neka devojka koja je sama sebi dovoljna, koja... A to znači da nema društvene mreže, šta to znači? Ne, apsolutno, ne. Društvene mreže mogu da budu izuzetno korisne. Meni su društvene mreže donele slobodu u životu. Ja moram da se zahvalim tome. Ne, nego to znači da ne mora da pleše na TikToku kao sve devojke. To znači da ne mora da postavlja slike, iako je zgodna, sebe na taj način, sem
ako je to ne donosi slobodu, onda ti svaka čast. Misliš novac? Novac, slobodu, finansijska sloboda je jako vezana za slobodu generalno u 21. veku. Mi moramo budemo realni. Dobro, uvek je bila vezana. Tako je, uvek je bila vezana, sad je i tekako. Ovo je materijalni svet koji mogu ja budem duhovan koliko god hoću, međutim živim u 3D-u, nemam tamo petu dimenziju. Tako da jedeš nešto da piješ. Moram da jedem, da pijem i moram da budem srećan što neću da budem u nekom robovlasničkom sistemu koji se meni ne sviđa, nego sam ja prepoznao da će mi to nešto doneti slobodu, taj neki post jedan dnevno i ja sam išao ka tome i ostvario sam je. Tako da ako je u tom smeru isto ta devojka razmišlja, apsolutno da. Ako stavlja slike da bude više dopadljiva ostalima i da ima dopamin zbog toga, jao, svi me vole, svi me lajkuju, svi me komentarišu, svi bi da me imaju. E, tu se dešava ta razlika između ove što zna šta radi i ove što ne zna šta radi, nego je samo treba samo je treba pažnja. A dobro, ali onda bismo mogli da kažemo da svi koji imaju Instagram isključivo iz poslovnih razloga su okej, a ovi koji nemaju nego imaju lični profil, da njima treba pažnja. Apsolutno da. Pa kako da? Pa i ti isto si imao Instagram i više desetina hiljada pratilaca. Apsolutno da, i meni je trebala pažnja. Tebi je trebala pažnja. Svima treba pažnja. Ti sam iskren prema sebi. Ne, ja sam najiskreniji prema sebi i prema svima. Svima treba pažnja, to je normalno, prirodno čovjekovo stanje. Od kad smo bili bebe, treba nam pažnja. Znači da to nećemo sad da detektujemo kao nešto loše. Da. Znači samo stepeni pažnje. Znači ništa nije loše ili dobro. Ali ono što mi imamo sad spektar od 1 do 10, koliko je tebi pažnje potrebno da ti budeš okej ili da ti budeš dobar. Znaš, nekom je potrebno 10, nekom je potrebno 2. Tako da pažnja je odlično, znači mi treba da želimo neku pažnju, pogotovo od partnera ili od prijatelja ili od roditelja. To je jako zdravo. Međutim, ta pažnja koja je digitalna pažnja pravi dosta nerealnu sliku o sebi. Razumeš što hoću ti govoriti? Ne, ja razumem, ali ne mogu da razumem da neko kada isfotošopira svoju sliku, kada smanji struk, poveća noge i ostalo, da misli stvarno da je to on. Da, to meni nikad nije bilo jasno. Misli, ne može to sad da ti bude da... To je sad zavisnik od pažnje, znaš, ili zavisnica od pažnje. To je jako jedan onako, ja bih rekao, zamka iz koje nema izlaza. I uvijek mi je bilo nejasna tema da neko se photoshopira i predstavlja kao neko drugi i želi pažnju i želi onda odnos. Međutim, između pažnje i odnosa ti moraš da se sretneš. Fizički sretneš sa nekim. Da se fizički sretneš sa nekim. I uvijek mi je bilo to nejasno. Znači, gde je ta granica između hoću da privučem i hoću da budem? Jer jedno i drugo se ne poklapaju zato što to nije ta osoba. Jesi imao ti takvih situacija i takvih iskustava? Da si se dopisivao sa nekim, da ste se našli i da to nije bila ta osoba? Da, apsolutno. Jesi ti to rekao tada, recimo, ili si se pravio mrtav? Pa, znaš šta, ja sam čovjek koji je empatičan, ja sam ovako, ja volim da mislim o sebi da sam dobar čovjek i ono što bi ja najgore što mogu da uradim je još da zgazim tu osobu argumentom koji i ona zna da je tako. Jer to je malo onako zlobi bilo i malo od mene. To ja nikad nisam radio upravo iz tih razloga. Jer zamislite koliko je toj osobi treba hrabrosti. I ona vidi sliku na Instagramu svoju. Da se pojavi fizički. To nije ta osoba. Faca nije ista. Nije visoka 180, nego je 160. Ništa nije isto. I ta osoba se pojavi. Zamislite koliko je hrabrosti ili ludosti treba, sad to je jako tanka granica, da se ona pojavi. I onda osoba preko puta kaže, čovječe, stavi telefon pored face i kaže, to nisi ti. Mislim... Dobro, kako je ta osoba? Je li ona ima neke fizičke nedostatke, pa onda mora da promeni sebe ili izgleda potpuno normalno i prosečno, samo hoće da se prolepša? Ne, to je osoba ili devojka, to se, ajde kažem, 90% devojkama dešava. Ima i muškaraca koji su photoshopiraju i sad vidim svašta na Instagramu. Ali ajde da kažem da je to devojkama postalo normalno, zbog čega? Zato što se one takmiče sa drugim devojkama. Koje se također photoshopiraju, pa da onda budu ravnopravni. I to ide samo, to se izvelo iz kontrole.
Zato što kada vidi, to je greška devojaka, umjesto da gledaju u sebe, da se što bolje nauči na sebe, spoznaju, otkriju svoje vrline, otkriju svoje mane, probaju te mane da poboljšaju, a na vrline da idu, da prikažu, da ih razvijaju. Ali mnogi ni ne stignu da pokažu ni svoje mane, ni svoje vrline, jer ja sam recimo bila pre nekoliko vikenda u gradu i kad uđeš sa desne strane je bilo 3 stola i 60 devojaka recimo. Dobro. I bilo je jako malo muškaraca i to je samo desna strana, znači ceo klub i ceo lokal je bio pun ženskog sveta, nije bilo muškaraca i nekako se čini da tu devojke nemaju šanse uopšte, za koga se one spremaju, koga one žele da upoznaju. Šta rade tamo uopšte? Kome će pokazati svoje mane i vrline? Ti najbolje znaš da se devojke spremaju za druge devojke. Nije baš. Jel' tako? Pa nije baš. Dobro. Moje iskustvo je da devojke, evo pogledajte samo, to je statistika, to nisam ja, od svake devojke uđite na taj Instagram. To je onako podsvesna lična karta. Znači sve što uradim i što ne uradim pokazuje o meni. I da nemam Instagram, znači nešto sam rekao o sebi. Sve što uradiš u životu, tako je. Sve što uradiš u životu u stvari pokazuje o tebi, svaka odluka. Pogledajte samo o devojke kod pratioca. Koje je srazmera između pratim ostale žene i pratim neke muškarce? To je neverovatno, iznenadili bi se svi. Svi bi se iznenadili. Dobro, muškarci prate više žene. Tako je. Ali i žene prate više žene. Dobro, žene prate možda neke kreatorke, pa neke frizerke, pa neke manikirke. Da, hoću da izgledam ovako, hoću da se oblačim ovako. Znači, žene prate žene i muškarci prate žene. Veruj mi, znači, iznenadili bi se. Statistika svakog ženskog profila na Instagramu je 80% pratim žene, a 20% muškarci. Tako da, to je ono što takmičenje surovo to između žena. Znaš, hoću li biti najlepši cvet, pa će neko da dođe da neko kvalitetan da me ubere. Umesto, znači, to je cela filozofija, znači, bit ću najlepši cvet, evo, kao što imaš ti u pozadini ovde, među ostalim ženama. A umesto da kaže, neću uopšte na ovom pašnjaku da budem cvet. Hoću skroz nešto drugo. Hoću da budem drvo na nekom tamo usamljeno. Jer će tamo neko da prođe, neko ko je zainteresan to drvo. A gde je tamo? Gde je pašnjak? Ajde da vidimo. Pa evo, van trendova je pašnjak. Gde je fizički to mesto? Gde je lokacija? Šta je to? Nema to lokacije. A sad smo ovde konkretni i praktični. Nego kao Đorđe Balašević što kaže, samo retke nađe retke. A to je baš tako kliše, jedan... Ali jeste, ali gledaj, znači ono što je jako dobro je što je to najistinitija rečenica na svetu. Ali mi svi mislimo da smo retki, jel tako? Ti misliš da si redak, ja mislim da sam retka, verovatno i kolega Nemanja iz režije isto misli da je retka ptica, kao i svi ostali ljudi na svetu, svi mi jesmo posebni, ali svi mislimo da smo jako posebni u nekom pozitivnom smislu. A onda, s druge strane, mislimo da očekujemo da zaslužujemo mnogo više nego što možemo da pružimo. To je zato što nemamo realnu sliku o sebi. Zato što se nikad nismo bavili objektivno sobom, nego smo se bavili subjektivno drugima. Tako je, zato što teško je objektivno sad posmatrati sebe. Teško je samo posmatranje ili introspekcija. Ja kažem uvijek da je to najveća moć 21. veka čoveka, jer čovek pre svega ostalog što uradi mora da bude realan prema sebi, u smislu da ponovim, da zna svoje sposobnosti, da zna svoje dobre stvari, i da je upoznan sa svojim lošim stvarima. Jer ti, kada znaš to, ti onda imaš realne ciljeve, znači manje je šansa da se razočaraš, ti onda imaš realan odabir u životu, jer opet manje je šansa da se razočaraš, jer razočarenje vodi do degradacije ličnosti, do depresije. I do manjka samopouzdanja. Do manjka samopouzdanja, nisam dovoljan. I tako dalje. Znači, a to te sve čini bolesnim. E, kad si u tom stanju, onda tek ne možeš da imaš ni izbor, onda tek ne možeš da imaš ni ono što želiš, jer si i lošija verzija sebe. Jer si senka svoja. U depresiji si svoja senka. Tako da, pre svega, ja uvek kažem ljudima, okrenite prst ka sebi, znači, proučite sebi, izučavajte. Jer što se više izučavate, bit ćete realni prema sebi. Nikad nećete biti objektivno realni, ali oštrit ćete sliku. Imaćete oštriju sliku, jer ta oštrija slika će da vas vodi u realnije i bolje izbore za vas.
Vodit će vas na put gde nema toliko grešaka zato što znaš za šta si sposoban. Taj put će ti davati pobede. Te pobede će ti svaka pobeda malo više samopouzdanja davati. Kad stekneš samopouzdanja, počet ćeš da imaš energiju, da vibriraš, da te ljudi drugi prepoznaju. Znači, promenit ćeš kako hodaš, promenit ćeš posturu, promenit ćeš kako pričaš, promenit ćeš kako deluješ, promenit ćeš šta biraš. Kada ti se to desi, onda rasteš kao osoba, rasteš u društvu, rasteš sa svojim željama, proporcionalno rastu, opet nisi nerealan, nego proporcionalno tome, tvoji ciljevi, tvoja vizija, tvoji odaberi, izbori, onda rastu polako sa tobom. To je jedini put. Kada si rekao da devojke žele da budu najlepši cvet negde, da li vi prilazite najlepšim devojkama uopšte i najlepšim cvetovima ili možda se pre odlučite za one koje su malo ispod proseka ili ne baš najlepše? Znaš šta, vidi, postoje nekoliko vrsta muškaraca. Postoje muškarci koji prilaze svim devojkama. Postoje muškarci koji... Ali oni nisu u Novom Sadu. Pa oni nisu u Novom Sadu, tako legenda kaže. Postoje muškarci koji prilaze lepim devojkama koji im se sviđaju. Da mi budemo realni skroz, da muškarci prilaze svim devojkama koje su im fizički atraktivne, nije on uspio još da ih upozna, još nije pričao s njom, mi bi ceo dan prilazili. Pa dobro, i to bi bila neka energija, je li tako? Okej. To je možda rešenje. A gledaj sad, znači postoji muškarac koji dovoljno ima samopouzdanja. Dobro, da priđe. I dovoljno je svestan sebe i tako dalje, da priđe. A postoje gomilu muškaraca koji nemaju dovoljno samopouzdanja i nisu sebi, nemaju sliku o sebi da su dovoljni. To je veliki broj muškaraca. Muškarci imaju najveći problem sa tim. Zašto? Rađaju se i svi očekuju od njega, od muškarca, da preduzme nešto, da radi nešto, da promeni nešto. To ako nas nauče roditelji, nauče nas vrlo brzo filmovi. Muškarci su zbog toga osjećaju se ceo život nedovoljni. E sad, takvi muškarci nikad neće prići devojci. Prići će samo muškarci koji imaju samopouzdanje, koji prilaze devojkama svaki dan. Koji su navežbani, imaju iskustva. Koji su playeri. Koji su, ono, playeri koji prilaze na pogled. I onda se devojke žale stalno. Meni prilaze samo neki švaleri, meni prilaze samo neki šmekeri, meni prilaze samo nešto. Zato što ovi muškarci ne smeju da ti priđu. A gde su oni? Ja ne verujem u to, ne smeju da ti priđu. Znaš šta, vidi, kad pričamo realno, prilazak muškarca u ženu, uvek žena diktira. Žena dominira u tome. Znači, ne možeš ti da očekuješ da ti priđe neki muškarac ako ti žuriš na posao, ako se javljaš na telefon, ako si u žurbi ili tako dalje, ako si u nekoj nervozi, ako si sa 10 drugarica, ako, ne znam, si u nekom svom svetu i tako dalje. Znači, žena diktira da će muškarac prići. Evo šta, ima puno žena koje su slobodne, koje žele da im muškarci priđu, šta treba da rade? Žena diktira kako će muškarac prići time što da signal. Da, signal. To je neki pogled, jel da? To je pogled, to je osmeh, to je šta god da je. I ako je taj muškarac na tom nivou samopouzdanja, ako je do sad radio na sebi, ako je imao te male pobede u životu koje su mu doprinale, ako on sebe smatra dovoljnim za tu devojku, ako je ocenio takvu situaciju, to je najbolji test da li si objektivna ili nisi. Ako ta devojka slobodna, ako ti je dala signal i ti joj priđeš, i vi budete zajedno, to znači da je tvoja subjektivna slika u stvari objektivna, znači upravo si. Ali tu problemi tek počinju. Šta ćemo posle? Pa dobro, ajde da rešimo prvi problem. Znaš, mislim, uvek kažu devojke, ono, žale se na novosađene. To je baš ono popularna tema. Dobro, to i jeste tako. Novosađeni ne prilaze. Pa ja gde god odem, evo, Tanja, ja putujem po celom svetu. Nema grada, kao što je Novi Sad, što se tiče devojaka, koje su nedostupnije. Ne postoji. Bio sam svude. Kako ne? U kom smislu? Vidi, u Dubaji, Holandija, Berlin. Da ti ne nabrajem u zadnje 3 mesa gde sam sve bio. Ovde su devojke nedostupne. Šta to znači? Imaju nadrkanu pojavu, šta god to značilo. I sve što ide uz pojavu, energija uz to i tako dalje. To kažu, ono, dignu nos. Znači, pogledaš i ona pogleda u drugu stranu. Dobro. Znači, to ne postoji nigde u svetu.
te devojke su navikle da, ne znam šta, zato što, razumeš, ono... Pa na prilaženje nisu navikle, to je sigurno. E, ali slušaj onda šta se desi. Onda je ti priđeš i ona tako nenaviknuta na prilaženje... Ona se zbuni. Ona se zbuni i uplaši. I kaže, čekaj, daj mi prvo Instagram da te ja proverim, da vidim s kime se družiš, da vidim u kojoj si klasi od društva, da vidim gde izlaziš, da vidim da li putuješ, da li vidim kako si ovo, kako si ono. Dobro, ali to je isto fake slika, mislim, mi znamo vidi, da to... Jeste, ali opet ti kažem, znači nije jednosmeran problem. Ja baš ne volim kada neko se na moj grad, koga toliko volim, da ima kao, aha, iz Novog Sada, vi ne prilazite devojkama. Čekaj polako. Tako je. Znaš ono, evo, odvešću te u Novi Sad, pa ćeš da vidiš. I tako se i desilo. Imao se jednog druga koji u Beogradu, košarkaš, visok, lep, šarmantan i tako dalje. On je posle 2 meseca mene zvao i rekao, Nemanja, je li do mene? Ja rekao, jeste do tebe. Pa kaže, Saj, reci mi, molim te, šta se dešava? Ja sam u Beogradu naviku, priđem, devojci koja mi se sviđa, da mi broj, odemo na kafu, odemo na večeru. To je dinamika konstantno neka. Da. Kaže, ja ovde svakoj devojci koja me priđe, ona se preplaši, ne zna ko, pa rekao, ne zna ko si. Kaže on, pa čekaj, ono, gledala me, nema veze. U Novom Sadu su druga pravila. Ona mora te proveriti, ne zna ko si. Pa dobro, to je onda neka provincijska priča. Pa, ima nešto sa veličinom grada i sa energijom i sa tim što se svi znamo i svi gledamo, aha, koga prišao, s kim je pričao, ne daj Bože da te vidi ovaj, ne daj, odmah će krenuti gradska priča. Ali ima i manje gradova, pa Novi Sad je drugi po veličini grad u Srbiji, ima tih manje... Ja se kladim da se isto dešava ovo, što je veći grad i što je otvorenije društvo, što je nivo svesti malo gore, to su drugačija pravila. Ovaj grad ima pravila da je jako teško uspostaviti kontakt sa nekim novim. Čudno je da priđeš na ulici, odmah si čudak, čudno je da priđeš u klubu, ne znam ko si, čudno je da priđem u biblioteci, uf, koji kliše, čudno je šta god. Ono što je s momcima ostalo... Gde si ti našao devojku? U teretani. U teretani. U teretani. Na svom terenu domaćem. Komfort zona, ja sam u teretani proveo pola života, tako da onako, tu sam ja. Mislim, i svugde sam ja, ali u teretani sam najviše. Đuskam, plešem, pevam, pričam s ljudima, upoznajem se, pomažem im, svi me nešto pitaju. I to je neka komfort zona i svako treba da nađe tu gde on negde vlada i tu će vrlo verovatno upoznati neko. Ali dobro, preko dana, recimo i u nekim poslovnim kontaktima, ljudi nemaju, muškarci nemaju taj problem. Nemaju, da. Pa već kad je neki kontakt, muškarci nemaju, su 90% problema je nestalo. Znači samo taj prvi korak treba da se reši. Tako je, taj inicijalni, a opet kažem, znači neću da krivim žene, niti muškarce. Znači, ali takva su pravila igre koje je neko zapisao negde, nešto što je po meni glupavo i nepraktično, ali tako je. Žene, dajte signal, muškarac, a kad dobije signal, on je ili muškarac ili nije. I tu se završava, to je toliko jednostavno. Znači, na tome kako će on da priđe njoj, na koji način, to je kako je on nju ocenio, kako je poštuje, kako je smatra. I tako dalje. Ili možda kako misli da je kreativan. Ili kako misli da je kreativan. Znači, najbolje... Šta misli da će da prođe? Da. Znači, devojke, ako nećete da vam prilaze muškarci koji su ono igrači, pleri, šmekeri, gradski i tako dalje... A to hoćemo, mi mislimo da je to baš super i... Oni će vam prvo prići na pogled, na osmeh. Znači, to smo rešili. Ali ako hoćete nekog malog muškarca koji... Je dobar čovek možda? Pa dobro, i ovo su dobri ljudi, nećemo da klasifikujemo. Dobro, ali lažu, pa ne mislim. Pa nije lažu, nego oni su osobe koje imaju dovoljno samopouzdanja, sa samopouzdanjem ti u toku života. Ali promiskuitetni menjaju devojke, ne možemo očekivati neku baš dublju vezu, to su više neki površni odnosi kad kažemo player, ali tako je. Pa znaš šta, ajde, ako ćemo realno, ta osoba što je 100 devojaka prišao i što je sa 100 devojaka bio, on kad te oceni da si ti ta za dugoročno, to znači da je on bio sa 100 žena i da je ocenio... I onda treba sad da se osjećamo privilegovano, pa on te oceni, a posle ti izgustira. Ne, ne, ali gledaj, to je jedna situacija. Ako se taj čovjek odluči za tebe, on se odlučio za tebe. Druga situacija je da nije bio uopšte sa ženama, da je imao 3 žene u životu. I naišla si mu kao četvrta ili prva, ili otkud znam šta.
taj kad se malo oslobodi, kad dobije samopouzdanje, pa on će kaže čovječe, pa čekaj, ja sam ovu igricu tek po... Mi razumeš? Znači on... Onda će da se zaigra, pa tako je. Ne to, nego ono vidi koliko mu je dostupno da priđe nekom, da priča s nekim i tako dalje. Tako da, mislim, sve se na kraju svodi da se dve... Na hrabrost. Pa ne, nego da se dve srodne duše nađu i da se kreativno, što ti kažeš, upoznaju i da se sa tim upoznavanjem, da ne dopuste sebi neki plitak odnos, nego da vide da li tu ima nešto. Ali dobro, svi beže od te odgovornosti, svi beže od tog nekog dubljeg odnosa, svi uglavnom idu na tu neku površnu Zavisi varijantu. Zavisi u kojoj fazi. Baš sam slušao neki dan na Instagramu, izašla mi neka devojka, ne znam, da li je psiholog ili ne, kaže ovako, i najtačnija stvar za muškarce. Kaže, muškarac ne postoji da je muškarac švaler, da je muškarac dobar, nije dobar, ovakav za jedno veče, za onako i tako dalje. Ne. Postoji muškarac koji je u fazi života da se vezuje i u fazi života da nije za vezivanje. Ali dobro, to zavisi na koga naleti. On za jednu devojku će biti u fazi da se vezuje, za drugu neće biti. Ne slažem se. Znači, faza života ti određuje prvo fokus. Znači, ako sam ja u fazi života... Da nećeš da se vezuješ i onda nađeš neku super devojku, učini ti se kao tvoja srodna duša. Ti ćeš da se vežeš, ili tako... Da promeniš mišljenje. Vidi, ako sam u fazi života da se ne vezujem, moj će fokus biti na promiskuitetne devojke. Fokus, znači neću primećivati dobre. Ako sam u fazi života da se vezujem, moj fokus će biti na dobre devojke koje nisu promiskuitetne. Barem je to moj mozak tako analizirao šta god to značilo. To nema veze sa devojkama. A kako mozak može da razlikuje te dve stvari u gradu gde ti ne poznaješ, recimo... Da nismo u Novom Sadu, da se ne poznajemo, kako tvoj mozak to može da razlikuje? Šta znači dobra, šta znači promiskuitet? To ti je dobro pitanje. To nijedan muškarac nikad u životu nije razmišljao o tome. Mi imamo podsvesno analiziranje situacije koje nama izgomilo informacije, a to je držanje devojke, verbalizacije, kad malo popričaš s njim, kako je obučena, s kim se druži, u kojoj prostoriji, kakvu energiju ima, šta je rekla na ovu rečenicu, šta je rekla na ovu, kakav je stav, mi odmah procenimo. Barem mi mislimo da je tako, mi napravimo sliku da li je za ozbiljno ili za neozbiljno. I to je naš procesor kojim mi ne utičemo na njega, nego utiče samo situacija. A kako objašnjavaš onda te situacije gde dođe do seksa prve večeri, recimo, a onda se nastavi ozbiljna veza? Objašnjavam tako što ljudi posle tog seksa valjda sednu i popričaju. I onda kad popričaju, onda se rastanu pa vide da nedostaju jedan drugom, pa onda bih da još više pričaju pa se upoznaju. Znači, ja nikad nisam delio kad će da dođe seks, da je to jednako sa ozbiljnošću bilo kakvog odnosa. Ali dobro, devojke je kao ode računa, pa te treći sastanak, peti, pa treba to da se radi ili ne treba, ali treba da se ti... Vidi, devojke treba da vode računa o svom renomeu, što je, nažalost, moram da kažem, posebno kad živim u Novom Sadu, zato što to izgleda određuje priču. I devojkama je otežena situacija. Ja sam uvek na strani žena. Meni kad muškarci napadaju žene, ja kažem ček polako. Pa devojkama je otežena situacija zato što je društvo ocenilo da devojka ne sme da ide, da spava s nekim, da ima seksualne odnose i tako dalje. Biće vrlo brzo ocenjena kao neozbiljna devojka od strane društva, generalno. I tu titulu će da nosi kroz ceo život. Nama nije tako. Nama je mnogo lakše. Tako da, znači, one moraju mnogo više da paze. Nije ona da ne želi. A koliko je to sad ide u korak sa savremenim vremenom, sa 21. vekom? Pa ide ili ne ide, tako je. Ako žena sad hoće bude emancipovana, pa sad radi, izrađuje, nezavisne, zašto ona ne može da sama sebi odredi šta će kako? Ne može s jedne strane bude emancipovana, s druge strane je patrijarhal. Ne, ne, žena je slobodna, apsolutno može, samo mora da zna da su posledice društvene te. Društvene posledice ne mogu da se izbrišu za 10 godina zašto se žena emancipovala umeđu vremena. Pa nije bilo samo 10 godina. Pa dobro, 50. Duže traje. Da, da, 50, koliko god. To je, društvo ne prašta. I nažalost, ja ne volim što je tako. Znači, to je nije fair situacija između muškaraca i žena. A da li je svuda i uvek tako ili nije? Kako misliš?
Pa mislim, da li je to samo tvoje gledište ili misliš da je to nešto što je široko rasprostranjeno? Ja mislim da je ovo sve što pričam je moje gledište, apsolutno. Dobro, ali razgovaraš sa svojim vršnjaci. Ajde da kažemo koliko imaš godina, ako neko možda ne zna. 34. Znači, ti si ovde predstavnik jednog mladog, slobodnog muškarca. Mislim, slobodnog muškarca da nisi oženjen. Pa mlađi si od mene, znači mlad si. Zašto se ne javljate? To nas jako zanima isto. Sve prođe super, jedan sastanak, dva, tri, onda nestanete. Kako se to zove? Ghosting, je li tako? Da, valjda se tako zove ovi mladi. Ghosting, a? Ovi još mlađi od nas. Da, ovi još mlađi od nas, dosta. To je apsolutni pokazatelj da vas muškarac ne poštuje i da mu niste interesantni više. A da li to nekad rade da zadovolje sobstveni ego, jer mi recimo mislimo da smo zanimljivi, da nema šanse da mu nije bilo zanimljivo? Ne, muškarac ne razmišlja toliko. Nego? To je previše razmišljanje za muškarca. Morate razumeti da su muškarci, da su primitivna bića, instinktna bića. Nas biologija vodi svugde. Ne pitamo se mi, ne razmišljamo toliko. Muškarac je, to je imao ono vita akcion, ima čovek od akcije. A žena je vita kontemplacion, razmišlja. Znači, mi ne razmišljamo da li nam je sad ego zadovoljen, pa sad idemo dalje, tako dalje. Ne, nego uradio bi to ili ne bi uradio? Ne bi. Idemo dalje. Znači, nema tu razmišljanje. To žene ne razumeju muškarcima. Pa kako mi to onda možemo da protumačimo sad? Evo, upravo kao sam rekao. Bi, ne bi. Ne. Ne poštuje, niste mu više zanimljivi. Muškarac koji vam se ne javlja posle drugog sastanka, ako vam se on ne javlja, nemojte da mu se javljate više uopšte. Tako je. To je to. Da. Znači, pokažite isto karakter, isto kao što je on vama pokazao neinteresovanje i vi njemu isto. To je znak nepoštovanja. Onda žena, ako se javi posle nedelju dana, to znači da je onda ona dostupna kad god je on pozove. Aha, dobro, reci nam još. Dešifruj nam sad isto tako. Pa da, mislim, muškarci su jako jednostavni. Znači, ne treba im se javljati nikada, ali tako, ako oni prvi prekinu kontakt? Ako prvi prekinu kontakt, ne. Svakom muškarcu, meni je najgore što sad devojke imaju, pošto su se toliko preplašile od svega ovoga sad što pričamo, i oni imaju strah i misle da je cool i da neće da budu u stvari povređene tako što se ne javljaju nekom. To su ono dopisivanje. Ja gledam sad ove mlade ljude, njima je normalno da ja tebi pustim poruku, ti vidiš tu poruku i kažeš, a ne mogu mu odmah odgovoriti. Šta će onda on misli o meni? Zamisli to. I onda čekaš 6 sati i posle 6 sati ti mi odgovoriš. To znači da ti kao ga kuliraš i nisi dostupna, ali u zagradi. Ima i to efekta. Pazi, u zagradi. Znači, neću da budem povređena, ti si taj koji je zainteresovan, a ja sam ta koja sam i tu i nisam i ono, ako ne bude ništa, neću ja biti povređena, jer ti si zainteresovan. Dobro, ona igra igricu i to je, ali to ima efekta ili nema, uvijek me to zanimalo. Za zrele muškarce, kvalitetne muškarce, to je efekat... Odbijajući faktor, ali tako? Beži odatle. To je efekat beži odatle. Znači, neko ko tebe ne... Za muškarca, za pravog muškarca je jako bitna jedna reč, zove se, to je poštovanje. Znači, ako vidim u dopisivanju da si vidjela poruku, a da ne odgovoraš 4 sata, to znači da ne poštuješ me dovoljno, da nisam ti prioritet kao što si ti meni. Dobro, i obrnuta situacija je ista. Ne, ja sad kao muškarac govorim iz gledišta muškarca. Da. Znači, meni je to totalno nepotrebna stvar što žene rade. A znam zašto žene rade, zato što neće se osjećaju povređene. Jer ako ona pokaže isto to interesovanje, a onda što ti kažeš ghostuje, onda će žena biti u problemu sa svojim egom. E, sad šta žena i muškarac rade drugačije? Onda žena uzme i onda krene da razmišlja. I to razmišljanje produbljuje problem. Da li je do kose, da li je do ovoga, da li je do onoga, da li je... Sama sebi pravi analizu koja je daj da nađem ono sve što mi ne valja i da to puta 100. A muškarac je instinktno biće. Znači, opet kažem, ne razmišljamo, nego, aha, ne radi mi se to desno, idem levo da vidim šta ima. Tako jednostavno. Toliko je jednostavno. To je, ja ono, baš bih voleo jednog, da ja uvek kažem o drugaricama mojim, rekao, samo jedan dan da uđete u moj mozak,
i bilo koji muški mozak, da vidite koliko su stvari jednostavne kod nas. Koji je to crno-beli svet? Koji je to nema možda kod nas? Nema razmišljanja. Znači, hoćeš, nećeš. Idem dobro, napred. Videli smo često isto neka premišljanja. Znači, nije baš uvek hoćeš, nećeš, nego nekad malo hoću, onda malo neću i tako. Ne, ne, uvek znaš šta hoćeš. Uvek znaš šta hoćeš primarno. A ovo se sad sekundarne stvari, finese, o finesama ti razmišljaš. Ti znaš šta želiš, ako me razumeš. Znaš, mislim, ako ja odaberem neku ženu, ja znam da želim da budem pored nje. E sad, koliko dugo želim da budem pored nje, šta ćemo da radimo kad budem pored nje, o čemu ćemo pričamo i to, to su finese neke. Šta te odbija, recimo, i šta misliš da ovaj, muškarce odbija kod žena? Evo, ušli ste, upoznali ste se, ušli ste u neki odnos, šta te odbija onda? Dobro pitanje. Odbija me... Pa, znaš šta me odbija? Kad malo bolje razmislim, odbija me da devojke su često u strahu, odbija me razmišljanje o budućnosti. Ako aha, me razumeš. Aha, dobro, znači, da. E se često to dešava? To se bude odmah dešava. Pritisak u stvari neki, da. Pressing, je li tako? To je odmah pressing. Ja uvek kažem... Kakav pressing? Hoćemo pa, svenčati, hoćemo... Nego šta će se desiti kad raskinemo, koliko ću biti povređena, koliko ću da patim, šta tebi sad dajem i tako dalje. Znači, to je jedan energija straha koja je verovatno neko razočarao i tako dalje, ona to nosi sa sobom. I to je najviše što muškarce odbija. Znaš, znači... A to se to ona ne priča, ali tako nego se oseti to jednostavno. To se oseti. To se oseti, zato žena koja je povređena, ja uvek savjetujem jednu stvar. Terapiju, ali? Ne, nego, dobro, neko kroz terapiju. Ja jako poštujem psihoterapiju, jako poštujem. Ja sam bio na psihoterapiji i naučio sam dosta o sebi. Mnogo sam realniji posle psihoterapije o sebi. Ono što ja preporučujem devojkama koje su povređene, da ima nekoliko načina da se to reši. Jedna je psihoterapija. Jedna je neka samospoznaja, rad na sebi, kako god. Znači, rešite to pre nego što uđete u novu vezu, jer će to možda da vam definiše isti odnos kao što je onaj što ste pobegli od njega. A naravno, menjaju se muškarci, a odnos ostaje isti. Tako je. I to je često problem. Ja tačno vidim devojku koja je neko povredio i koja je isti tu energiju. A sve nas je uvek neko povredio. Jeste, ali niste rešile. Znaš, ostale ste u prošlosti. Pa kako da rešimo ako ne tim lečenjem traume na psihoterapiji? Kako? To, rešavaju se i traume od detinjstva. Može da se reše i traume i ljubavne traume. Znači, sve je rad na sebi i u stvari tvoju energiju da daš da rešiš taj problem. Ljudi, najlakše je da ga zakopaju ispod tepiha. Ljudi, najlakše je da kažu ja sam takva ili ja sam takav. Dobro, to je bežanje od odgovornosti. To je bežanje od odgovornosti. Znaš, mislim, svakom treba jedan iskren prijatelj u životu ili jedan iskren odnos sa drugim čovjekom. Da li će to bi ljubavni odnos ili prijateljski odnos ili roditeljski odnos? A misliš li baš da svi žele iskren odnos ili da neki ipak žele nešto drugo? Niko ne želi. Ja kažem da im treba. A treba, tako a ne je. Žele. Pa ne žele niko da čuje neku istinu o sebi. Kažu da istina najviše boli, to je najveća istina. Ono što svima treba je jedan iskren prijatelj, roditelj ili supružnik, žena, kako god, koji će da kaže, slušaj, u toj situaciji si meni delovao, znači ja sam osetio da ti imaš taj problem. E sad, kapiraš šta hoću kažem, znači nisam ja psihoterapeut da tebi određujem dijagnozu, nego se ja osjećam tako zbog ove tvoje akcije. To je jedino validno u odnosu. To je meni pošteno. Znaš, kad neko ima energiju straha od budućnosti i tako dalje, ja kažem, ja se osjećam nesigurno, odbijaš me sa tim i nije mi to, znaš, umjesto da se opustimo, da uživamo, ja vidim da bi ti ja neki dam pečat, da garantujem nešto. Meni to, ne osjećam se neprijatno. Znači, ljudi treba da se otvore o svojim osjećanjima, jer ja ako se osjećam tako, to je ono, akcija, reakcija. Ali koliko ima tih otvorenih razgovora? Niko neće priča otvoreno. Nema, zato i kažem. Znači, ljudi treba to da radi. Ili ako neko nastupi tako, ne dobije se adekvatan odgovor sa druge strane. To je jedina validna stvar. Znači, to što ja imam neku emociju ili neku reakciju, to je možda neka moja trauma. I to je možda neki moj problem. I ja tako učim o sebi isto kao što učim o toj osobi. Znači, sve što mi možemo je naše emocije da verbalizujemo. Kad ih verbalizujemo,
E, jedino tada možemo da nađemo rešenje. Ako me razumeš, ako mi čuvamo te neke stvari, pa ja te razumijem, ne znam da li te muškarci ostali razumiju, koliko oni verbalizuju svoje. Ajde vidimo, da, da, da. Znači, pa tvoji drugari, recimo, ja vi pričate. Pa moji drugari su navikli na mene, ja verbalizujem sve moje emocije, znači i dobre i loše. Ali ti se oni smeju ili te razumeju? Pa, prvo su mi se smejali, onda me i tekako poštuju i razumeju, zato što znaju da u kom god periodu dana, u kom god fazi života, oni imaju jednog iskrenog prijatelja koji će da im kaže u lice stvari koje nigde neće da čuju. I to će i svako od njih jednom da iskoristi, zato što će im tad biti mnogo potrebno. To ti garantuje. I šta još treba da izbegavamo? Dakle, to je velika nesigurnost i strah od povređivanja. Dobro, to nosimo svi pomalo. Znaš šta treba da radimo? Mi treba da umesto što projektujemo i strahujemo u nekoj budućnost, mi treba da koristimo odnose sa drugim ljudima, da učimo o nama i da učimo o odnosima. Kad mi to tako shvatimo, da su naši, da ljudi koji idu kroz naše živote... Su učitelji. Neko, tako, su učitelji. Bravo. Znači, neko ostaje pola dana, neko ostaje pola godine, neko ostaje ceo život. A lekcije ostaju za uvek. Ali lekcije ostaju za uvek. Znači, kad mi tako shvatimo odnose s drugim ljudima, već će nam biti za trenutak lakše nego da shvatimo odnose sa ljudima kao opasnost da će neko nas da povredi i da ćemo mi s tom povredom da hodamo dalje kroz život. I da krvarimo. I da krvarimo i da to svi osete i vide. I da ćemo imati sve manje šanse da mi hodamo napred zbog te povrede. Znači, samo tu, taj shift filozofije, gde meni to neko da je rekao sa mojih 20 godina, ja bi počeo da se zabavljam sa devojkama koje mi se sviđaju, umesto da ih projektujem da to nije moja buduća žena i majka moje dece i da zbog toga nikad ne ostvarim odnos sa tim, sa tom osobom. Ali onda bi se možda mnogo mlado ženio. To isto nije dobro. Vidi, možda bi mnogo više naučio nego sada. Učio bi kroz odnose. Ja sam izbegavao odnose zato što sam teo da budem pošten i dobar čovjek i neću da povredim nekoga koga znam, osjećam i vidim da to nije to u nekoj široj percepciji, u smislu braka, pazi, imam 20 godina, to je moj problem. E, ja onda ocenim da to nije to i ne ostvarim odnos, a odnos mi je apsolutno odgovara, ako me razumeš. Ja sam imao taj problem. I ne znam odakle mi je taj problem i nisam i dalje otkrio. Da li sam gledao neki film, slušao neku pesmu ili roditelji me tako naučili, nešto jeste. Međutim, ja sam radio na tome samo zato što sam se samo posmatrao. Vidio sam da mi je to problem. Da moji ortaci ulaze mnogo opuštenije, rasterećenije. Da. Ne razmišljajući odnos, o braku. Apsolutno ne razmišljajući, nego uživaju i drže se za ruku i ne znam šta će biti sutra. Tako da ja sam taj problem svoj rešio i sa tim što je svako učitelj, nekad si ti učitelj toj osobi, nekad je ona tebi. Ali u većini slučajeva ste oboje učitelji jedno za drugog. I tako vas je život namestio da treba provedete neko vreme, da naučite nešto i da budete doživotno zahvalni na tim ljudima. Kad prestanemo da se ljutimo. Kad prestanemo da se ljutimo, može, dobro, okej. Okay. Dogovorili smo se. Ja uvek kažem. Nismo baš na tom nivou da odmah budemo zahvalni, prvo moramo malo da se naljutimo, da naravno, shvatimo emocije stvari je to, da. I da onda... Ja uvek kažem, ja sam najzahvalniji na mojim bivšim devojkama. Evo na TV-u to kažem. To su mi životne škole, fakulteti. One su me naučile najviše o sebi. Upoznao sam sve svoje loše i dobre stvari. Znam tačno, posle svake veze sam znao šta ja treba da popravim, kako bi ja bio bolji čovjek. Šta si poslednje popravio? Uf, dosta stvari. Dosta sam radio u prethodne 2 godine na egu. E, dobro, to nam je najteže nekako. Da, dosta sam radio na tom. Jesi uspio ti da se oslobodiš ega? Mislim da jesam. Počeo sam mnogo da teram ljude da govore neke loše stvari koje primete o meni. Zato što sam vidio da mi je to najveća vrednost i da tu najbolje napredujem. Spustio sam ego, nemam odbrambene rečenice više. Ali dobro, možda si se samo to navežbao, koliko te to iskreno pogađa. E, znaš... Pošto ti to od njih tražiš, to je malo veštački, malo je usiljeno. E, znaš gde sam najviše napredovao? Najviše sam napredovao je u mindsetu, kada imam razgovor s nekom osobom i kada mi kaže nešto loše, da ja nemam kao nekada, što sam imao onaj štit odma,
aha, znači ti si mene povredio, sad ću ja tebe povredim više zašto imam argument stvarno više da te povredim. E, to više ne radi. Znači, ono, zato što se ne osjećam toliko povredu više. Jer je to subjektivna percepcija, ne osobe prema meni. Ja ono što hoću da uradim iz ovog mog stanja je da otkrijem šta je navelo tu osobu, šta sam ja uradio, čime sam ja triggerovao tu rečenicu. I meni je to, ta sad neki nivo pričanja mi je mnogo, pa hajde da kažem, praktičniji za mene. Zato što ja stvarno pričam sa ljudima umjesto što se borim sa ljudima. Imam konverzaciju koja je, ok, znači, nešto sam ja uradio čim si meni ti to rekla. Znaš, i kad ljudi dođu do tog nivoa svesti, menjaju se stvari. Dok se ljudi bore sa svojim egom i bilo šta neko da im kaže, da oni imaju tri mača spremna već da se odbrane pre nego što je išta došlo do njih, nego su trigerovane prvoj reči u rečenici, nema kvalitetne konverzacije i... Nema kvalitetnog odnosa, takve ne voli niko. Da. A takvih nas je najviše. A znaš šta, mislim, u svakom odnosu, i najboljem odnosu na svetu, mora doći do trenutka kada nešto ćeš loše, kad ćeš nešto loše iskusiti u smislu da ti ne prija. Ne postoji dve osobe koje ima 100% prije sve. Kada dotle dođe, bitno je da to verbalizuješ i da imaš preko puta sagovornika koji to neće da shvati kao napad, nego će da shvati kao ajde da rešimo problem. E, znači, samo je u tome. Tako da, ja vam, dok se ne nakupi previše tih problema ispod tepiha, to su moje greške bile iz prošle veze. Ja prećutim 100 stvari i onda kad mi neko kaže jednu stvar, meni trigiruju onih 100 ispod tepiha. I onda ja argumentima kažem, eksplodiram, evo ti 100 sad stvari koje meni smetaju, pobedim, šta god to značilo u odnosu, to je najveći poraz. Triumfuješ u svađi. Ali triumfujem u svađi, ta osoba se okrene, nema ništa da mi odgovori i izleti iz stana. Ja kao pobedio sam, šta smo uradili? Ništa. Ne ništa, nego smo 10 koraka dalje od gde smo bili. Ne gradimo odnos, nego ga razrušavamo. Znači, u odnosima probajte da ne pobeđujete, jer tu nema pobeda. Znači, na tu jednu stvar, ja da sam čovek, da sam muškarac, da sam neko ko je kvalitetan sagovornik i ko je došao do tog nekog nivoa svesti, ja treba da razumem tu stvar, u smislu da je saslušam. Ako mi nije jasna, da se trudim da ne trigerujem je, nego da mi objasni od čega je protekla, da vidim da li ja to mogu da popravim. Ako mogu, daj da radim na tome, zato što hoću da bude bolji odnos, a ne lošiji, a da ne dopustim 100 stvari ispod tepiha, nego da ja moju odmah verbalizujem kad se desi ili da nađem tajming i trenutak kad je dobra situacija, jer uvek je... Da se to nežno iznese. I to uvek, žene nekako kod nemaju tajming. Nemamo, naravno, mora sve i odmah. Da, mora sve i odmah. Da se eksplodira. Da, da se eksplodira. Mislim, emocije su top, ja volim emotivne ljude, ja volim strastvene ljude i tako dalje, ali opet volim da balansiram sa nekim nivou svešću koji će ta emocija da bude kanalisana, neće biti i nuklearna bomba, nego će biti jedan... Petarda, jedan prasak koji će da bude na kraju završen sa izvini što sam reagovala ovako. Hvala ti što si me saslušao, morala sam ti kažem to. Znači, jedan civilizovan razgovor. Ne, pa to je najlepši razgovor. Asertivna komunikacija. To je najlepši razgovor. Ljudi su u stanju preživljavanja kako da preživimo do sutra, nažalost. Tako su nas napravili. Umesto da za to vreme vežbaju neke sposobnosti što mi mislimo da smo svi eksperti u tome, jedna od tih je komunikacija. Dobro, komunikacija je nam škripi svima. Tako, jedna od tih je odnos, razumevanje, empatija, saosećanje, emocionalna inteligencija. To su sve, ljudi, stvari koje mi treniramo. Ja kažem, meni je ceo život trening. Ljudi kad kažu trening, misle tamo da idem da trčim na traci i da dižem tegove. Meni je trening ovo. Meni je trening da vežbam socijalni odnos, da vidim koje je moje mišljenje, koje je tvoje mišljenje i da li ja tu nešto mogu da popravim, da li ja pogrešno razmišljam. Znači, meni je sve trening. Trening mi je komunikacija, trening mi je emocionalna inteligencija, trening mi je i taj fizička aktivnost.
ali i trening mi je kad učim nešto novo i tako dalje. Tako da, ja sam bio sportista i volim da treniram, ja sam samo taj trening preneo i ostale oblasti života. I mene jako zanima komunikativne sposobnosti između dve osobe. Dosta čitam o komunikaciji. Ja obožavam psihologiju. Možda sledeći put dođeš kao komunikolog. Vidi, meni psihologija omiljena oblast zadnjih 5 godina. Meni psihologija jako zanima. To je nauka, pogotovo kad je vezana sa neurologijom. Znači, kako naš ljudski mozak procesuira emocije, kroz koje neurotransmitere, kroz koje hormone, šta se tu dešava da se to nešto dobije? Kako mi promenimo okruženje ili navike, kako bi dobili taj neki feedback svega, da razumemo naše telo i naš mozak, jer tako ćemo ići lakše kroz život, mnogo ćemo lakše hendlovati stres, mnogo ćemo lakše hendlovati probleme, ostale ljude, bit ćemo bolji u odnosima i bit ćemo bolji prema sebi, jer ćemo znati šta nam u svakom trenutku. Da, imat ćemo više razumevanja. Vreme nam je isteklo, proletelo je. Kao i svaki put, da. Da, mislila sam da te pitam još mnoge druge stvari, međutim, opet smo zaglavili na tim muško-ženskim odnosima. To nam je izgleda zanimljivo, da. Sad smo bogatiji za neke savete. Evo, za kraj, samo da kažeš, recimo, šta bi voleo da ti se ostvari u novoj godini? U novoj godini bi voleo da budem još bolji čovek. Radim na tome svaki dan, u svakom smislu te reči, da budem šireg shvatanja, da budem na većem nivou svesti, da budem produktivniji, da budem korisniji za društvo, da budem više humanitaran. Ove godine sam promenio to što sam uveo dosta humanitarnih akcija. Hteo bih da budem još više humanitaran, još više da dam energije. Sledeća godina je vreme da dajem, dosta sam dobijao. Ovo je vreme da vratim to sve. I spreman sam, naoružavam se svaki dan alatima, znanjem, edukacijom, informacijama, vežbom, kao što si čula, sve treniram. Tako da je sledeća godina vreme da promenim nešto. Na kom god nivou, mikronivou u ulici Modene ili na nivou Balkana, ne znam. Ali nešto ću da promenim, to sam zacrto. Krenuo sam pre 5-6 godina od sebe. Prvo sam promenio sebe, vidio sam da mi je to uspjelo i onda menjam ljude koji su tamo neka moja zajednica na tom nekom Instagramu, koje me sreću uživo, koje okupljam kroz humanitarni rad i to ću da nastavim da radim. Tako da je, ista mi je godina kao i ova, samo očekujem sve na mnogo većem nivou i da ta promjena bude mnogo, mnogo veće, više skalirana. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala i tebi, Tanja. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Nadam se da ste uživali. Mi se vidimo sutra u isto vreme. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.